Danas je u poseti slobodnoj zoni predsednik jedne od tri svetskih organizacija koje pokrivaju slobodne zone, zove se FEMOZA. Pre tačno 19 godina, 20 godina će skoro biti kako smo formirali slobodnu zonu u Pirotu, vreme brzo prolazi. Upoznao sam gospodina Juan Torena, koji je tada bio predsednik i direktor slobodne zone Barcelona. Tada smo se upoznali, a posle toga održavali kontakte. On je posle nekoliko godina, već 15 godina, predsednik FEMOZE i danas je u poseti Pirotu. Razgovaramo o tome kako bismo mogli da sarađujemo sa FEMOZE-om, kako da povećamo saradnju koju imamo. Dosta je to interesantno zbog toga što tri organizacije postoje u svetu, a FEMOZE je najstarija koja se bavi slobodnim zonama. On ima jako dobre veze, sajt FEMOZE, a i onu platformu koju oni imaju sa podacima o svim zonama gledaju mnogi, tako da je to još jedna, kako da kažem, aktivnost ka promociji slobodne zone Pirotu. Pa evo, mogu da kažem da je pred prošle godine on otvorio veliki skup koji je bio u Beogradu, koji smo organizovali mi slobodne zone jugoistočne Evrope. To je bilo dosta značajno i za našu vladu koja je ministarstvo financije i koja se upoznala sa mnogim iskustvima slobodnih zona u svetu. Pripremit ćemo zajedno s njim jednu konferenciju koja će biti u Sofiji. Već sutra ćemo imati sastanke u Sofiji oko toga, tako da ćemo mi veoma aktivno kao slobodna zona Pirot da se uključimo u aktivnosti FEMOZE. Nadam se da ćemo povećati ono što smo do sada radili, da će i to biti normalno novostavno zanimljivo.